Značajne sportske institucije ovog grada vredno rade, brinu se o zdravlju Beograđana, nude im različite sadržaje, a sa druge strane je u toku renoviranje jednog stadiona u Beogradu koji je takođe obeležje ovog grada, a to je čuveni stadion Tašmajdana. Direktor sportskog centra Tašmajdana, gospodin Milan Novović, sa nama je u studiju emisije za Beograd i mi ćemo vam najaviti koje su to pogodnosti koje Taš pruža svojim korisnicima, građanima ovog grada, kada ćete i kako moći besplatno da se rekreirate i šta je sve predviđeno u narednom periodu. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kada kažemo Tašmajdan, onda nam je prva asocijacija bazen. Sa druge strane, vi se vredno brinete o svim kategorijama naših sugrađana, i oni najmlađi, i oni malo stariji, i oni, kako se to kaže sada u psihologiji, zrelog doba, ne kaže se više stariji i stariji. Kakvi su planovi kada je u pitanju plivanje na Tašu? Pa evo ovako, meni je zadovoljstvo da najavim prosto u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za sport i omladinu, od 16. kreću određeni besplatni termini na bazenu Tašmajdan. Pre svega kategorije koje su ovoga puta obuhvaćene, pošto vrlo blizu je i zimski raspust pa će biti obuhvaćene neke druge, su starija lica, znači preko 60 godina u terminima ponedeljak, sreda od 12 do 13 časova i utorak, četvrtak i petak od 11 do 12. Znači svakim radnim danom po sat vremena je besplatan ulazak za starija lica. Istovremeno, od 14 do 15 časova je omogućen ulazak studentima. Znači, pokušali smo da malo raširimo, da tako kažem, tu priču. Starija lica ulaze uz ličnu kartu, studenti uz indeks. Indeks, da. Tako je. I paralelno sa tim, mi smo ponudili još jedan besplatni program, a to je rekreativno klizanje, znači od 12.30 do 14 časova svakim danom, od ponedeljka do petka, znači svakim radnim danom, besplatno klizanje, nema ograničenja, od najmlađih do najstarijih, upravo tako. Pa do onih kapaciteta do kojih mi objektivno možemo da idemo, znači to su stotine, ako je u pitanju ledena dvorana, do stotinak, 150 maksimum, ali do 100 prevashodno ako su u pitanju ovi termini na bazenu. I to je ono što je, da kažem, može biti najkrupnija novost. Ponovno, mi smo to već obelodanili, ali startuje od ponedeljka 16. novembra. Istovremeno, nadovezat ću se na tu priču, Sekretarija za sport i omladinu zaista pokušava na sve načine da pomogne razvoj sporta u ovom gradu, će izaći zajedničke organizacije sa centrima i sa programima za zimski raspust. O tome ćemo više nekom narednom priliku. Da, u narednom viđenju. Jeste. Paralelno sa tim, mi smo naravno radili još mnoge druge stvari. Bliže se polako decembar, setit ćete se, ledena dvorana tada ulazi u neki drugi režim rada. Znači, od ponedeljka do nedelje svaki dan je otvorena za rekreativno klizanje. Petkom će biti oni produženi termini uz muziku, organizacije žurkice i tako dalje. A ovi ostali sadržaj, moram vam reći da smo izuzetno zadovoljni kako za sada teče poseta onoga što ste pratili, jeste kao naš rad, tako je. To je negde bilo naredno pitanje i koliko ovakav način, kako da kažemo, okretanja ka građanstvu, odnosno pružanja tih besplatnih termina ima odjeka, dakle koliko ljudi se negde, kada vide da je besplatan termin, osmele ili pak su lenji, pa i dalje im treba malo više da ti... Gledajte ovako, odjeka svakako ima, ja ću vas podsjetiti, pa i kod vas smo to najavili, kada je bilo otvaranje sezone ledene dvorane. Znači, broj ljudi koji je to veče prošao kroz ledenu je višestruko, znači puta 8, puta 10 u odnosu na prosječan broj. Naravno, bio je besplatan ulaz i trajalo je malo duže. Prosto, teška su poprilično vremena, jel tako, sport, rekreacija, razumno da su negde, da kažem, malo niže pale. Da, uvek se ljudi najlakše toga odreknu. Jeste, i onda siguran sam da će odziv biti popriličan. Mi smo, kako su štampani mediji prenuli tu informaciju koliko juče i prekjuče, juče je čitav dan zvonio i danas telefon, znači ljudi se raspituju da li je to zaista tako, je li to stvarno su besplatni termini i tako dalje. Jednostavno, to je neko, da kažem, društveno odgovorno ponašanje koje Sekretarijat za sport sprovodi u saradnji sa nama. Mislim da su se i drugi centri u nekim, da kažem, malo manjim segmentima uključili u celu priču. Mi smo, koliko mi je poznato,
ponudili najviše. Jednostavno, deo finansira Sekretarija za sport, deo finansiramo mi sami. Smatramo da je to nešto što je neophodno, da se prosto ljudima kroz društveno odgovorno ponašanje da mogućnost da u onoj meri u kojoj mi to možemo, prosto pomognemo ljudima koji nisu u prilici da prosto kupi tu kartu. Da. Kakvi su dalje planovi kada je u pitanju renoviranja, obnova stadiona Tašmajdan? Dakle, već su radovi u toku, kakve su sad dalje faze i kada možemo očekivati da profunkcioniše čitava stvar? Pa, koliko u ponedeljak gradski menadžer na konferenciji za štampu rekao otprilike kakve su planovi. Planovi su sledeći. Znači, po ugovoru koji ima izvođač radova u drugoj fazi, koja je, jel tako, u toku, rok za završetak radova je 14. februar. Pretpostavka je da bi on negde u tom roku trebalo i da završi radove. Posle toga je jedan kraći period, da kažem, tehničkog prijema, izdavanja upotrebne dozvole, sve ono se uverimo da je objekat i bezbedan, da sve radi na pravi način. I nakon toga sledi ono što je tako Goran najavio, a to je da će otvaranje stadiona, što rekonstrukcija traje 4 godine, da vas podsjetim, znači, biti otvoren, pa kažem, jednim nizom kulturnih manifestacija. Ono što je meni značajno da napomenem oko tog otvaranja, prošli izvođač iz 2011. su počeli radove sa 15 meseci isprolongirao na 36. Ovaj izvođač je uveden sa rokom izvođenja 12 meseci, odnosno 10, i on će to čovjek završiti. Odnosno preduzeće, da. Da. Još jednom, Milane, pre nego što završimo ovaj razgovor, samo da ponovimo, dakle, termine i sve ono što će građanstvo moći besplatno da koristi u okviru sportskog centra Tašmajdan. Nema problema. Pa prosto, dakle, možda sam sad neko uključio i važno je da ponovimo. Znači, imamo besplatne termine za starije sugrađane od preko 60 godina. Termini su ponedeljak, sreda od 12 do 13 časova i utorak, četvrtak i petak, znači svaki radni dan od 11 do 12. Imamo termin od 14 do 15 časova za studente. Za prvu kategoriju starije sugrađane ulazi uz ličnu kartu, za studente uz indeks. Paralelno sa tim, svakim danom, svakim radnim danom, u ledenoj dvorani rekreativno klizanje od 12 i 30 do 14 času. Sve smo rekli. Ja mislim da jesmo. Hvala lepo puno, Milane, na izdvojenom vremenu i vidimo se u skorijem periodu da najavimo neke druge novosti kada je u pitanju vaš rad. Hvala vam na poziv.